Dobar dan, gledalci. Dobar dan i tebi. CMK magazin, kako kažeš, nije prikazivao golotinju, a je li golotinja u toplesu kako si se ti slikala i prozirne čipkane tanga gaćice? Ne, nisu. Šta nisu? Nisu golotinja? Ne, nisu, nisam se slikala u toplesu i nisu bile ove čipkane, koliko se sećam, gaćice. Probudi malo maštu ovde ljudima, kako si se slikala? Pa neka odu na Google, ukucaju Irina Tugo. Oni ne mogu. Pa je li gledalac pitao? Mi napolju znamo kako si se slikala. Ne, pa je li pitanje od gledalaca ili od koga? Jeste pitanje gledalaca, ali evo... A kome da objasnim? Ovim ovde? Ovde, ovako malo. Ne, neću, ne želim. Ajde, napali mi. Slađe mi da pokaže. Kad budu izašli, neka odu. Kad budu izašli, neka odu slobodno. Tiše! Na Irina Tuhoti, tu će se videti umetnost. Irina tu naked. Irina želi te dobro. Nije Irina jedina koja se slikala provokativno. Ali je sramota, neće kaže. Ne, nije me sramota. Ja sam ponosna na to 5 puta naslovna strana. Doviđenja prijatno. Doviđenja prijatno. Može da me veže ona maša. Maksim i ostalo. Zato je bio uslov uvek da se slikaju u toplesu te devojke za CKM. Dole su morale da imaju kao veš. Ali gore ništa. To je ono što ja znam. Javne ličnosti kao ja, koje su bile jako, jako poznate, one se ne slikaju toplesu, a nepoznate osobe se slikaju gole i jako jeftino. Tako da to je sve. Hvala. Hvala. Ali znači, razlika između javnih ličnosti i nepoznatih je da li imaju čipka se gaće. Tako je. Izgleda. Jeste, jeste se razlika. A to novinari znaju. Riđi ovde, ja te čuju. Evo, Nemanja je poznavalac te literature i upravo je potvrdio da se Irina slikala u tom crnom toplesu ili kako dobro. Je. Dobro. A drugar koji je ovaj... Ne znam šta je inače, inače kolekcionar Playboya. Ne. To je moj drugar imao tu kolekciju, onda sam ja to vidio, sećao se. Playboy nije imao. Imao je strani Playboy je imao. Ali Irina, mislim, realno svi znamo kako izgledala. Playboy sad izgleda. To je godine bio. Playboy je... Osporavamo da je prethodna bila i jeste godine, ali... Playboy je prestao da skuplja od kad se Snežna slikala sa Šuparom tamo, tako da je tu prekinuo. Tako da je golotinja uvek u modi. Apsolutno. Čisto da zna se. Slađa u pokažu. Umetnost od večera. Slađa je grmela. Slađa je sledeća na naslovnu stranu. Tako je. Ali ne postoji više CKM. Baš me, nažalost, ne postoji više CKM. Ne, neko kaže, nisam rekao. Ali da. Idemo dalje, Teodora. Pitanje za tebe i Nikolu koji se krije. Nemoj, pokojno. Ljudi, ajmo tiše! Izađi mi iz lokala. Ćao, Mašo. Ćao. Da li si videla i primijetila koliko je Nikola bio srećan jutros i koliko je tebi takođe bilo lepo? Zar nije lepše raditi ono što osjećaš, a ne ono što te tera da razmišljaš 50 puta da li je sledeći potez ispravan ili ne? Neka te vodi srce. Evo, malo je poduže pitanje, ali mislim da sam sve ukopčala. Pa da, ja ne bi to uradila da nisam tako mislila. Ja sam to na kraju zaključila. Shodno tome, tako sam i uradila i baš nam je fino. Eto, ne bunimo se, ne žalimo se, ne znam. Ne skidate osmih sa lice, ja vas sve vreme odavde gledam i kad je tamo gleda u tebe. Klasičan cvrkut i to, ali vidit ćemo. Da potraje. Nikola. Nadam se da će do četvrtka makar potraje. Ma nemoj, do četvrtka ima još 10 meseci. Obično je bilo od utorka do četvrtka, sad možda probam. Evo, to bi rekord, evo dan i po, jel? Jel nije bila nijedna svađa? Nije bila nijedna svađa. Da kucam u drvo. Eto. Eto, neko bro komentariše stvarno. Nikola, i ti si procveta od ovog vašeg pomirenja. Nema što komentarisati, sve jasno. Ajde, ovo su lepe teme, kad te podigne na ružu temu, nećeš da komentarišeš na lepu temu, nećeš. Ali isto super nam je to tako. Vidi kako je procveta, vidi ga. Da, da. Eto. Vanja, ti se evo družiš sa njima, tu si stalno, neću reći treći član da se ne potumači. Oni mašu cvrhuću, da, cvrhuću, spojili su krevete, ma to je sad sve savršeno. Nema greške. Stefani, tvoja da poživi. Apsolutna podrška, apsolutna podrška s moje strane. I naša, naravno. Tako je. Mi smo, videlo se sve to od početka, nego Teodora tu nešto neće, pa se nečka. Ona je čelična lady. Ne, radila mi malo na Hamleta, imala sam onako neka pitanja i podpitanja u svojoj glavi, ali iskreno ti kažem, tu sam gde sam i to je to. Nek te srce vodi. Pa ćemo videti, da. To je to, hvala vam. Helena, pitanje za tebe. Evo me.
Šta misliš o Terzinom performansu u sobi nakon žurke? Imala si interesantne komentare dok si ga posmatrala sa strane. A kom konkretno? Nakon žurke? Da. Aha. Uff. Da se setim, stvarno zaboravila sam iskreno šta se dešavalo konkretno. Performance? Pa ne znam šta bih rekla, iskreno zaboravila sam šta se dešavalo. To. Terzo, hoćeš ti da je posjetiš šta se to dešavalo pošto to je komentarisala? Nije za to. Ja se sjećam, ja. Nemam pojma, ja ne sjećam se. Mili se. Ja ne znam. Stvarno. Ni ti ne znaš šta se dešavalo. Ne znam, stvarno. Pa ne znam, bili smo zajedno, šta je bilo sve. Ja ne znam. Ko je tamo u klinike na 1.9? Nije ona sama sa sobom komentarisala? Bila Dragana. Dragana? Ja ne znam što oni ispričaju, brate, ako je nešto bilo. Ja ne znam, ja ne znam. Dragana, šta si mi komentarisala? Ja ne znam. Ja sigurno. Svi dobijete pitanja, svi ste ludi, svi, brate. Na tuđe vreme svi skaču. Ja sam u šoku, ja nisam tu, ja ne znam. Ja se ne znam. Možda je komentarisala da bi mu dala na keca, kao što je već komentarisala na zidinu. Šta god je komentarisala, ja sam za to da se ustane, da se kaže. Ja ne mogu da verujem ovoliko doza laži ovde da bude konstantno prisutna, ja sam u šoku. Evo, ja nisam ja bila tu, ja sam volao sam bila tu da dam odgovor, ali ovo je strašno. Ajde, on je bio pijan, pa ajde da ne znam, ali ovo laganje više ja ne mogu sa njim. Evo, meni ja kad sam rekao da je Helena ozbiljan folirant, niko nije hteo da ovo je strašno. Ona se non stop meša između... Da, ja. Meša između Milice i Terze, znači i tada ona prati dobro šta oni rade. Kuda se kreću, znači non stop je tu negde Helena, očekuje da će Milica da je počupa, ali neće se to desiti. Milica više... Milica u svoju vesu sigurna zašto bi bilo šta radila. Milica ne pije! Utorkom ne pije, ima gala da jede, da pije. Celu noć sam gledala da li Milica pije. Ne pije. Milica ne pije. Ispoštovala je dogovor. Od sad je pod mojom kontrolom. Milice, ajde imam pitanje za tebe. Bilo ti je gadno kada se Terza muvao sa Miljanom, jer nju smatraš aljkavušom, a nije ti gadno da kradeš i koristiš njenu šminku? E, pa ne, ja nisam ukrala Miljanu šminku, ja sam uzela svoje palete i to što je bilo, ja njeno ništa uzela nisam. Njeno je bilo samo hrana koju smo uzeli ispred nje i to je to. Nisam uzela njene stvari nikada. A je li dalje stojiš pri tome da aljkavuš? Pa, znaš kako, stojim, pa ne znam, stojim. Stojim. Mislim, logično. Onako, stojim zato što najviše sam izgorela zbog toga sinoć, ovako mi ne smeta koja je devojka u kom fazonu, ali eto, sad stojim. Pa. A jel ti Miljana smeta konkretno zato što je bila sa Terzom ili ti je ovako potpuno antipatično? Ne, meni ona uopšte nije smetala, ja sam čak i bila okej s njom, razumeš da ne bi bilo te neke sujete, nešto između nas, ja sam to odmah rešila s njom, ja sam izgorela samo što ona dirala moje stvari, zašto lično su mi postojali dokazi zbog te kreme koja je po mojim stvarima bila i to je to, zbog Terze mi ne smeta stvarno. Ok, hvala ti. Pitanje za Kačavendu. Ko